dobrodana. Dobrodošli. Drago mi da se pripremili. Vidimo na našem četvrtom predstavljenju se zove na ovaj način kao vodnje izgleda. Znate, sve te 20. godine i adekvatnih odgovora u knjiženim džamovima izgubila kop pod nogom. Krajem 70. godina prošlog veka govorio je da je u pojačanim istorijskim previranjima odgovor stih, a da je kad dođe do stagnacije odgovor prosta. Pa smo odvažno odlučili da se upustimo u preispitivanje scenskih čitanja romana i da vidimo kako individualno čitanje romana, koje se između ostalog može čitati i kao izvlačenje iz usamljenosti i samoće, stoji na Srbije su ogroman napor i jedan je važan kuriozitet je taj da smo u jednom periodu u junu mesecu igrali u toku jedne večeri na sve tri scene. Veliko je Gubernija Demarković, Marlo Predrebeo Jovaković i na BDP dolo se redi našoj reprezentaciji. Što se tiče naredne godine... Jedno što je ekskluzivno jeste da će predstava se igra za celog meseca aprila i oktobra. A igrat će Miloš Biković, Elisaveta Teodosić, Tamara Kucunović i Miodrag Radeć. Ja sam pozvao Miloša, Elisavetu, Tamaru, Miodraga i Nikolu, Radu, Evo, dobro dan, ja sam jako srećen da sam dobio ovakve uslove i ovakvu ekipu da mogu da radim jednog od mojih omiljenih savremenih pisaca Florijana Zelera. Laže je vrlo inteligentan i u isto vreme, šta je ono specifično kod Zelera, je to da krenem. On piše vrhunske komade koji su teatarski na jednom meta nivou provokativne publika, voli oni zvezde i na West Endu i na Broadwayu i u Parizu sa ovom matičom, dakle je krenuo da piše. Tako da, vrsta radikalnog realizma i psihološkog koji je scenski, inovativno i uzbudljivo. Evo mogu ja. Dobar dan svima. Pošto nam je polo zabranjen da pričamo o Mavu i Lekovima koje još uvek ne poznajemo, treba se ih biti poznamo, pa je besmisleno da o tome pričam. Vraćam se u pozorište posle 5 godina. Kao što svi znate, čitali ste trudničko porodijsko korona, trudničko porodijsko. Tako da, vraćam se. Rezala si 7 godina. Rezala sam jedno, sigurno, 5 godina van pozorišta. Igrali smo, naravno, Hotel 88, koji mi je vraćao veru u moju glumu. Radujem se što se, eto, posle toliko godina vraćam u pozorište koje se dosta izgradilo i izmenilo. Mi smo da brzo okrećeni. Da, hvala vam zbog toga. I ne znam šta bih još rekla, osim eto da se radujem i jedva čekam da imamo premijeru u ovdje. Ja ću da vam prodam, prodam karte, fičan kom. Pa će ovdje i Kaiser Sosa. Ne, ja ću da prodam da objasnim šta je to. Zašto smo odabrali ovaj komad, šta je mene privuklo kad sam čitao ovo, tako da što više vas kupio karte. Meni je, ovaj komad počinje kao, i sve vreme je tretiran kao komedija. Međutim, u jednom trenutku, na vrlo vešt način, iz komedije prerasta u, mislim, zapamtite se. Ja neću moći ponoviti. Ja kako izgovorim, tako zaboravim što sam rekao. A mi kažu baš kako ne znam. On se iz komedije pretvori u vrlo ozbiljnu dramu koja tretira jako važno pitanje. Pitanje je koliko je čovjek sposoban da bude istinit. Koliko je sposoban da bude iskren, koliko su njegova očekivanja od drugih da bude iskren u nesaglasnosti, nesuglasju sa svojom sobstvenom iskrenošću, u njegovom sposobnošću da bude to što traži od drugih, što i jeste koren nerazumevanja kako na mikroplanu, tako i na makroplanu. Tako da je ovo jedna vrlo ozbiljna komedija.
jedna, a nije mi žal da pravim komediju. Nije ono što smo imali da sad prilike da vidimo da pravim komediju, da mi uzimamo neke ozbiljne situacije i onda imamo koliko komična olakšica. Da imamo komediju koja ima tragične posledice. Iako se ništa spolja ne desi, izvucite mi kablo da mogu da pričam. Komedija koja ima tragične posledice, mislim, najbolje. Eto, tako da, ukratko, to jasno, pošto je Nikola pričao ono što je trebala Tamara, i bi sad to mogu da šta je pričala, a ja pričam ono što je trebala Nikola. Za mene. Timski rad. Dođi ti da kažeš. Dođi malo. Ne, koncept je nešto što je rekao Stefan na početku. Znači, ideja je da se, da ovo ima jednu vrstu ekskluzivnosti, tako što će se u aprilu i oktobru izvoditi ekskluzivno svaki drugi dan. Tako da će biti vrlo, imaće nešto ono što se redko odgledaš, a to je taj prizvuk jednog igranja West Enda i Broadwaya i prosto tog intenziteta koje oni treba da iznesu, mislim što biti jako zanimljivo i nekako onako one time event. Da, a to kad budemo igrali svaki dan, neće baš... Pođete na sve mozga. Ne, mislim da to je možda i nije loše i nije standardno kod nas da se tako ne predstava. Imate mogućnost da bez igranja uvijek brusite predstavu i kada igrate mesec dana, malo tene svaki dan, onda ono neko drugačije živi i srasta, nekako da igrate jedan po dva put mesečno. Ostali dovoljeni na temi? Hvala vam. Reži Borisa Rješevića, koji je značio potrebu sezonu režiju čitača na našoj sceni. Premijerno će biti izvedeni na našoj velikoj sceni. S nama su reditelj Boris Rješević, glavni glumac Zoran Cvetković i naša stripoesistkinja Mlada Nadalac. Miloše, možemo samo vas dvoje? Eto, samo leto sam prevod Branimir Živojinović, dramator Fedor Šili, scenograf Jana Valjarević, kostimograf Marina Semac, kompozitor David Klem, scenski pokret Staša Žuvolac, scenski govor doktorka Ljiljana Mrkić-Popović. Igraju Svetozar Cvetković,